Govorimo na dan kada se očekuje sednica kriznog štaba. Ova emisija će biti emitovana neki dan kasnije, verovatno. Ali evo da prokomentarišemo i to. Tema sednice kriznog štaba je nova godina, između ostalog šta učiniti oko nove godine. Vi ste se i kritički odnosite prema kriznom štabu. Ne odnosi se kritički uopšte. Nego? Pošteno se odnosi. Kako? Odnosi se stručno. Odnosi se kako bi svaki kolega moj to uradio u ovoj Srbiji. Samo kad bi imao petlju to da uradi. Izuzimam ljudi iz Ujedinjeni protiv COVID-a, koji su imali herca da izađu, da istupe, da se potpišu i da kaže nama je ovoga dosta. Mislim, to je to, draga moja gospođo. To je isto privid. Znači, neimanje institucija je urušavanje države. Krizni štab ne bi smeo ni da postoji. Po zakonu ove države postoji jedno telo koje se formira, formira ga ministar i u obavezi je zakonskoj da ga formira nakon svog postavljenja, a zove se Komisija za zaštitu stanovništva od zaraznih bolesti. Ali, neko je tu procenio da takvo neko telo možda ne bi moglo da se, takvim telom ne bi moglo da se manipuliše kao kad bi se napravilo jedno novo telo, pa mi biramo ko će tu da sedne, pa ćemo da uvedemo pola političara, pa pola podobnih doktora, pa ćemo onda lepo da rukovodimo krizu. Ali s krizom se ne rukovodi tako. I zato mi imamo ovakve rezultate kakve imamo. Šta biste vi sada, na primjer, uoči nove godine preporučili da ste kući na njihovom mestu? Otišao bi kući, lepo izvinio se narod i otišao kući. To bi uradio. Pa šta mislite, može sad nešto da se uradi? I šta sad da radite? Znate koliko mrtvih imamo? Pa ja ću jednog dana napraviti akciju, kunem vam se, da izađemo lepo sa umrlicama tih ljudi. Pa kada vidite taj kolaž lepi od jednog par hektara površine, onda će vas pitati za utiske. I šta bi to trebalo da se uradi? Do danas je preko 12.620 umrlih prema zvaničnim podacima. To nije tačan podatak. Ne, to nije zvaničan podatak. Gospodin Lončar je izašao. Sa sajta COVID-19. Jeste, zato što ga ne updateuju sa tačnom informacijom o broju preminulih već još prošle godine, koja je iznosila oko baš tih 12.000 preminulih. Prošle godine? Prošle godine, da. Tako je. A onda dodajte ovaj delta soj, šta nam je uradio ove godine, koliko više mrtvih smo imali ove godine nego prošle, pa vi vidite. A kako da ljudi, da građani znaju šta je istina, koliko je to tačan broj? Pa neka odu na YouTube, neka nađu neki intervju profesora Nestorovića ili nekog vidovnjaka iz Bosne, neka pitaju Milo Alečković, neka pitaju, ne znam, Dekija sa Starog Sajmišta. Vi to sada ironično kažete, ali... Ne, uopšte nije ironično. Izvinite, oni su svi profesori. Oni su uvaženi članovi, oni su vrh vrhova. Pročitajte dok ovo budemo pričali sad, pročitajte komentare dole, pa ćete vidjeti da sam u pravu. Samo tako nastavite, rezultati će vam biti sanduci. I tako će da bude. I dokle god mi tražimo nešto da budemo van sveta, van civilizacije, van normalnosti, imat ćemo ovakve rezultate. Ja znam da ja nisam politički korektan, ja vidim na vašem licu da vam nije prijatno ovo što pričam. Ali to je istina. I nema druge istine. Ako neka društva poput Italije, Nemačke, Austrije, Amerike, Kanade uvode COVID pasoše, ako vode računa, ako insistiraju na maskama, ako insistiraju na vakcinaciji, šta ja treba da pričam u ovom studiju onda? Da pričam o važnosti belog luka, o kuvanom vinu i Deda Mrazu. I ja bi bio super facil, tako? Tako je. I svi bi volili Žujovića. Ali to bi rezultiralo onda sa 100-200 mrtvih sljedeći ili one tamo nedelje. Je li to to? Pa meni nije to. Meni to nije šmekerski. Ali opet mislite, hoćete kažete da ima ljudi koji ne razmišljaju svojom glavom, nego isključivo slušaju nekoga, ne, a ne rezonuju na osnovu iskustva i informacija. Ovdje postoji organizacija ideje da ovo društvo polarizujemo koliko god budemo mogli. I u tome su maksimalno uspjeli. Jer ovako je društvo posvađeno na mene i vas, na vakcinisanog i nevakcinisanog, na za Nestora i protiv Nestora, je tako jedno segmentirano društvo je idealno za jednog čovjeka koji hoće da vlada doživotno. Idealno je. Zato što on ima jednu homogenu glasačku mašinu koja će da odradi svoj posao na taj dan milom ili silom.
a mi takvi kakvi smo, nećemo znati šta da radimo, pola nas neće ni izaći. Zato je ovo ovakav ambijent u društvu za nekoga idealan i pliva u njemu kao ribica u vodi. A nama umiru ljudi. Umiru nam rođaci, umiru nam članovi porodice, umiru nam komšije, umiru nam pacijenti, ali eto, bit će bolje, da. Nova godina je glupo da skvarim atmosferu. Pomenuli smo krizni štab, pomenuli ste sami doktora Kona koji vas je tužio za uvredu, sud je odbacio tu optužbu. Dokle se stiglo sa tim procesom, da li postoji neka žalba ili nešto? Ne znam ja to, ne znam uopšte, ja nisam ni znao da me tužio za povredu ugleda i časti. Sud je vjerojatno procenio da tu nema ugleda i časti, pa nema čemu da sudi. Pričamo o novoj godini, sada su tu dileme, ne govorimo o svečanoj atmosferi, nego i o dolasku naših ljudi iz inostranstva. Koliki je to rizik? Sada se govori sve više o omikron soju, da se pojavio. Šta vi mislite o tome? Koliko bi to moglo da bude rizično? Da li, šta se može učiniti? Pametnom čoveku, što bi rekao onaj pevač Vajta, ako se sjećate, on je s bradom, on je s bosanacom. Prevari me jednom, prevari me drugi put. Ne možeš istu foru da prodaješ stalno. Gastarbajteri naši imaju puno pravo da dođu u ovu zemlju. U većinski su oni već vakcinisani. Ti ljudi rade u društvima gde je 85% stanovništva vakcinisano. Nemaju takav problem kakav mi ovdje imamo sa koronom. I sad neko hoće da vas ubedi u to da ti ljudi koji nas u stvari hrane ovdje svojim novcem koji uplaćuju i šalju u ovu državu, da su oni naši neprijatelji. Sjećate prošle godine kako je to on čupao kosu pred kamerama, što je pustio toliko gastarbajtera da uđe u Srbiju. Nonsens. Ti ljudi neće ništa ružno da naprave. I ja bih dobrodošlica, puna dobrodošlica, neka dođu i neka uživaju u praznicima bez problema. Da li je posle, evo, skoro dve godine od pojave virusa, znamo da je u početku bilo mnogo i dilema i nejasnoća oko svih pitanja. Da li smo do danas napredovali na tom planu? Da li su mnoge dileme i nejasnoće razjašnjene ili dalje? Tragamo za nečim, još uvek mnogo toga ne znamo, upoznajemo. Pa, vidite, mi smo napredovali mnogo. Šta omikron virus čini omikronom? Šta, po čemu sam razlika od prethodnih? Koliko je opasan? Eto, i oko toga ljudi imaju dileme. Pa ne, ali kako smo došli do omikrona? Kako sad, kako delimo imena nekim stvarima koji ne postoje? Ona delta, prethodna. Nauka je dokazala da virusi ne postoje. Da je ovo malo teži grip, trovanje iz vazduha ili bakterija koja se širi vodom, jer već ne znam kako. Ne znam. To ne postoji. To ne postoji, mi se trujemo. Uporno nas zasejavaju avionima i truju nas. I ovi mali kamiončići što zapršavaju komarci, isto i oni ubijaju sve. Šalim se, naravno, dragi moji antivakseri. Neki ponavljam mantre koje ćete vidjeti u komentarima opet doli. Da, oni će to reći naglas. Da nisu antivakseri, već ne, nisu, za slobodu naravno. Izbora. Oni su za slobodu izbora dok se ne razbole. A kad se razbole, onda ne da biraju gdje će da odu. Ne idu na Ajdanove krugove, ne idu kod Saše Borojevića, ne idu ni kod Nestora, ne zovu Milu Alečković, nego dolazi u naše bolnice. Joj majko, nemoj sad, lepi moj, nemoj tako. Kad uđe momak u moju ordinaciju, otac sa maskom, on bez maske, mladić, otac mu jedva stoji na nogama. Ja kažem, druže, stavi, molim te, masku, ne zbog mene, mislim, ja nosim, ja sam preležao i vakcinisan se, ne može ništa da mi se desi. Ali zbog sebe, nemoj da... Ja ne verujem u koronu. Pa izvini, što si onda doveo oca ovdje? Zašto si ga... Pa evo meni, idi u poljoprivrednu apoteku, kupi ivermektin, otiđi u Najdanove krugove, pozovi Milu Alečković i pita kako se leči taj malo blaži grip. Šta ga dovodiš ovdje? Znaš kod koga si došao sa ocem? Đavola, srpski Mengele, gori od Kona, sebi da našprica, ubica, farmaceutska mafija, rukovodi njegovim rukama i nogama. Znate, ja sam pajac kog onako Pfizer vodi. E vidite, omikron čine mutacije. Genetske mutacije koje menjaju njegov sastav. Onog izvornog Wuhan soja, kako je prolazio kroz mene, vas, njega, nju,
menjao se. Ovaj sad u odnosu na onaj izborni Wuhan soj ima negde oko 50 mutacija, 50 promjena njegovih svojih proteina. Oko 30 mutacija je na samo onom spajku, na onom šiljku, na S proteinu njegovo. Sad je malo promijenio način na koji ulazi u našu ćeliju i šta radi, kako se razmnožava u njoj. To su sve naučnici u belom svetu radili i dokazali. Ali ovo što ja pričam imaće nultu gledanost naspram priče o Ninbergu 1, 2. Ono što ljudi interesuje koliko je on opasan, koliko se brzo prenosi, kolike su, kakvi su to simptomi. To su još vrlo onako škatljive teme. To težak znate, oblik oboljenja. To je sad, ja sam tu malo skeptičan. Vesti koje dolaze iz Južne Afrike, iz Velike Britanije, su mi malo onako, nisu mi baš podudarne. Brže se širi, virulentnije, iz jednog prostog razloga, zato što za razliku od onog Wuhan soja, ova ima nekih 70 puta veći afinitet za gornje disenje puteve. U mnogo manjoj meri u našim plućima kao što je to bio ovaj Wuhan ili Delta soj. Tako da možemo da očekujemo i sve teorije, sad razvijam teoriju, da će biti manje tih teških slučajeva koji zahtevaju hospitalizaciju. Ako će biti u manjoj koncentraciji u plućima, ne vidim šta bi mogao da povredi. Ali zato su i simptomi takvi kakvi su, uglavnom gornji disajni putevi i sve više to liči na neku kijavicu, na neku prehladu. Glavobolja, curenje nosa, gušobolja, klasično onako kijavica, ono sezonska. I savjet, recimo, zdravstvenog sistema Velike Britanije da svako ko ima simptome kijavice obavezno bude testiran PCR testom da se vidi da nije slučajno COVID-19. Ali on je već ovdje kod nas, to nemamo sumnje, mislim, to. Tako i neke slične priče su bile i za Delta soj. Pa je po meni onako iz ove perspektive sad, iz ovog talasa koji je prošao, on je nas unakazio. Unakazio. Nama su bolnice bile prepune. Niste mogli da nađete jedan slobodan krevet da smestite čovjeka.